Na Dan državnosti dobila je zlatnu medalju i odlikovanje za usluge u oblasti modnog dizajna. Tim povodom obeležila je 40 godina svoje karijere i na moje veliko zadovoljstvo danas pričam sa Vericom Rakočević. Verice, dobar dan. Dobar dan. Ja malo pre sam pomenuo, zlatna medalja nije mala stvar. Čestitam vam jako od srca. Kako se osjećate sada? Prošlo je par dana, slegli su se utisci, što se kaže? Realno, ja, pravo da vam kažem, nisam očekivala da će to baš da se prizna što trajem 40 godina i sve to kroz što sam prošla, jer nekako nisam navikla na zvanična priznanja, barem ne u zemlji. U svetu jesam, ali u zemlji nisam. I moram vam kažem da sam bila iznenađena, da sam bila radosna, jer prosto kad znate da je neko prepoznao to što vi radite da je pravo, onda ne može da vam ne bude drago. I ja sam bila predložena od savjetnika za kulturu predsjednika Vučića, Dejana Savića, kome sam zaista zahvalna da je on prepoznao to što ja radim svih ovih godina i našao za shodno da me predloži. Također i ovi ostali koji su to prihvatili. I bila bi zaista lažno skromna ako bi vam rekla da pa nisam zadovoljna i nisam srećna i da mi to ne prija. Jer prosto kada ste toliko dugo u poslu i kada kroz godine, decenije rada nailazite na strašne prepreke. Na strašne prepreke kada ste u takoj borbi egzistencijalnoj, verovali ili ne, u nekim trenucima trajete i dalje. I dalje imate ljude koji, odnosno žene, ja radim za žene uglavnom, koje to cene, koje to vrednuju, koje to vole. Generacijski nekako, prvi klijenti su bile žene koje su posle dobile ćerke, pa su onda dolazile njihove ćerke, pa su se onda ćerke udale, pa dolazile njihove unuke. I mislim da je to zaista raritet na ovim prostorima u novije doba, da tako imate jedan ciklus generacijski koji je to u ovoj Delijskoj, ove godine će 23. novembra biti tačno 40 godina. 40 godina. Šta je se stalo u tih 40 godina? Evo, kad ste bili na toj dodeli, vidio sam slike, vidio sam vaš pogled, bili ste onako malo izbunjeni, tu je bio vaš suprug, vaša ćerka. Kako su bili sad njihovi komentari posle 40 godina? Oni vas prate, već ćerka vaša ima 40 godina, 30 i nešto, tako? Malo više, o ženama se ne govori o godinama. Ja sam se mlada udala i ona se mlada udala, tako da... Ali vas pratim, već godinama unazad, evo i vaš suprug, ove godine biće 10 godina braka. Da, da. Kako su njihovi komentari, koliko su oni sad ponosni na vas? Oni su više ponosni na mene nego što sam ja, makako to zvučalo čudno. Sigurna u to svih ovih godina šta sam uradila. Smejali su mi se, ja sam zaista sedela ovako u pored Kostjukova, držala ruke kao i kad sam izašla, Elena je rekla, mama, samo ti je falilo kao ona devojčica iz obdaništa da se uhvatiš za haljinu i da počneš da vrtiš haljinu. Znate, morate imati respekt prema instituciji. Morate... Ne smete biti isključivi. Ja mislim da smo mi zemlja koja je puna samo isključivih komentara. Ili ste levo, ili ste desno, ili ste pravo, ili ste severno, ili ste južno. Nekako nemamo tu količinu i tu dozu, moram da kažem, inteligencije, da stvari sagledamo iz svih uglova i da negde, na kraju krajeva, poštujemo tu zemlju u kojoj živimo, da radimo sve najbolje što je moguće svaki pojedinac sa svoje strane da ta zemlja funkcioniše kako treba. I mi se smemo Amerikancima koji, kada ide himna, koji drže ovako ruku ovde i ne pomeraju glavu ni levo ni desno, nije ni tamo sve idealno, sigurno, ni blizu idealnog, ali
Ja sam zaista osjetila veliki ponos u tom trenutku i veliko uzbuđenje i imala sam tremu. Moram da priznam, ja koja mene verovatno vide kao ženu Vuka, ja sam u suštini u duši jedno jagnje. Da, ja, jako veliki ste borac i znam, kao novinar posla mi, ja znam kao što se sve prošlo za ovih 40 godina i da nije bilo lako i da nije bilo baš onako neka, kad se kaže Verica Kočić, mi ste imućna žena, žena koja ima jako puno novca, koja prodaje skupe haljine, a zapravo to baš i nije baš tako. Jel možete da setite tih 80. godina kad ste počinjali karijeru i kako ste sve izgledali? Vi ste imali svoj butik i odatle ste zapravo krenuli. Ovaj ovdje. Ovaj ovdje butik je otvoren 83. godine, 23. novembra u 16 časova. Ja sam prije toga radila jedan krajnje prozaičan posao. Bila sam referent za arhivu u Zavodu za zaštitu spomenika grada Beograda. Počela sam da studiram na Filozofskom fakultetu pedagogiju, pa mi se to nije svidjelo i onda sam prešla na defektologiju, završila sam maloletničku delikvenciju, to je viša defektološka škola je bila. Kada se otvorio fakultet, ja sam se udala i ostala trudna sa Elenom, tako da sam ostala na toj višoj školi. Ali sam u međuvremenu, kada je u Beogradu bio, mislim, jedan butik ili dva, sa mojom drugaricom Ljiljom Perović, onda je tada bila s Irfanom Mensurom u braku i oni su otvorili taj butik Zmaj. I onda je meni tu sinula ideja da bi ja mogla možda da odem iz te atmosfere koja me gušila, iz te arhive gdje sam bila onaj kancelarijski moljac, gdje nisam mogla apsolutno da negde mrdnem iz tog prostora psihički. Desilo se da splet okolnosti, valjda tako trebalo, mi je išao na ruku da se eto dođe do ovog prostora, zahvaljujući mom bratu. I sećam se da to je bilo jako, jako čudno. Moj suprug i ja, bivši, smo otišli kod mog svekra da kažemo da sam ja dala otkaz, a troje dece imam. On je čovjek poludo i rekao, ja ću ići u Centar za socijalni rad da vam oduzmu decu, dati otkaz u državnoj firmi, ući u privatni biznis u trenutku kada je prosto bio bauk privatni biznis. Trebala velika hrabrost. Da, ja sam rekao njemu, samo vi meni pozajmite pare da ja krenem i ja ću vam te pare vratiti vrlo brzo. I zaista je bilo tako. 23. novembra u 16. nešto je recimo ušla žena Veljka Kadijevića i kupila moju četvorogodišnju platu. I od tog dana je sve krenulo. Ja sam zaista jako studiozna osoba i kad nečim hoću da, nešto hoću da radim, kad nečim hoću da se bavim, ja ništa površno ne radim. A pre svega da bi otvorila uopšte tu radnju, morala sam da polažem diferencijalne ispite između gimnazije i srednje tekstilne škole. I kupovale su se tada diplome kao što se kupuju danas diplome, tako da se ne lažemo. Ja sam svoju onako sa šargrepom u ustima na moru učeći robu, tehnologiju robe i itekako položila kako treba. I sećam se, dva kaputa sam stavila u izlog. Jedno možda 10-15 dana posle otvaranja ovdje su bila jedna vrata, pa je tamo bila radionica sa tri mašine. I prošla je Anđelka Slijepčević, profesorka pokojna, i pitala me, gdje ste vi završili akademiju? Ja sam rekla, ja nisam završila akademiju. Ispriča mi šta, kako i sve. Ona kaže, ali fascinantno je da ste vi ova dva kaputa fantastično napravili, da ste ih i stilski uskladili i da potpuno ovo što vidim u izlogu ima smisla. A vas to interesuje da vi malo nešto naučite o tome. Ja sam rekla, kako da ne? Mila, mi vam veoma zahvalna. I imam zaista tu privilegiju da kad god je imala vremena, nismo mi imali nedeljno pet puta da se kad god je imala vremena, sat, dva da popije kafu, da odemo na ručak, ona je bila ovdje i zahvalna sam joj na mnogim stvarima. Čak mislim da sam, možda zato što sam toliki imala respekt prema njenom autoritetu, možda iz kompleksa što nemam akademiju, a ja sam toliko upijala sve to što ona priča i mislim da sam bolje naučila od nekih njenih studenata. Ali je jako interesantan
taj prvi trenutak kada sam trebala da nabavim materijale. Ja sam kupila mašine, malo pre ovde kad smo ovo sređivali, vaš kolega kaže nemojte to da nosim. Ja sam mu rekla, ja sam navikla kroz život da nosim sve. Kako sam sredila radnju, tako što sam iz kuće donela trpezarijski sto, to sam uzela jedan kao pano koji sam zatvorila sa tri strane, slikala Elenu u nekim mojim čizmama i u mom džemperu koji sam ručno isplela i to je bila garderoba. I ceo taj prostor je imao atmosferu ljubavi i zato je to od prvog dana tako dobro krenulo da je kod mene ovde za ovu radnju bio red, bukvalno od restorana Vuk do ulaza, žene su čekale da uđu u radnju, da kupe nešto i ta radnja se tako brzo praznila. Ali je interesantno, kada sam trebala da nabavim te prve materijale, kada sam trebala da, ja nisam znala da crtam, nisam znala kako se pravi kolekcija, nisam znala ništa. Pa sam onda krenula da razmišljam šta bi to bilo što bi ja voljela da nosim. I sa tim radnicima koje sam zaposlila, koji su bili stručni, naravno, u konsultaciji sa njima, učeći sa Anđelkom, ali je trebalo nabaviti materijale. Ja sam samo znala da Branka Šikularac kupuje u Italiji. Pitala sam je gde ona to kupuje, naravno nije htjela da mi kaže, što sad razumije. Ja bih rekla u stvari, ali nije bitno, nema veze. I onda sam ja došla u Milano sa dve italijanske reči, sa francuski govorim dobro. I ušla sam u prvu radnju gde sam videla da stoje lepi materijali. I kad sam videla te cene, da je to nešto 100 maraka, 150 maraka, 200 maraka, a ja imam kod sebe nekih 5-6 hiljada maraka, ja sam počela da plačem u sred radnje. I sad on mene pita nešto na italijanskom, ja ne razumem. Ja ga pitam jer govori francuski, sva sreće, pa je govorio francuski. I ja mu kažem kako ja otvaram butik, kako mi trebaju materijali. On kaže, ne, pa nemojte, to se ne kupuje ovdje, to se kupuje na veliko. I da mi adresu, i da mi sve. I tako sam ja prve svoje materijale naučila gde se kupuju. Da. Počelo je tako i zaista je prosto neverovatno bilo. To je bilo vreme Ante Markovića kada su plate bile 2.500-3.000 maraka. Ali od početka sam znala da ništa ne znam i da moram postepeno da učim. I nikada, 7 godina, ja mislim, pa bilo me sramota da kažem da sam ja modni kreator. Bilo me sramota u ljudi koji to stvarno jesu. Ta radnja jeste jako dobro radila, zato što su to bile unikatne stvari. Ja sam znala da to hoću da budu dobri materijali, da hoću da bude dobro napravljeno, sašiveno, uređeno. I znala sam da uvek moram da stojim iza toga što radim. I to je zaista fascinantnom brzinom odlazilo iz radnje. Čak nismo mogli da postignemo, pa smo morali sa strane da angažujemo ljude da rade. Onda se desilo da sam ja napravila modnu reviju u hotelu Metropol. I na toj modnoj reviji je bila PR menadžera, zvala se Tatjana Čukvas ili tako nešto, bilo je pre 40 godina, mislim da je Čukvas. Neće mi zameriti ako sam pogrešila. Koja je radila kao menadžer za Hotel Hyatt koji je bio u izgradnji. I onda me pozvala da ja radim uniforme za Hotel Hyatt. Sad možete zamisliti to ludilo u glavi. Troje male dece, jedno ide u školu, jedno u obdanište, jedno još malo pa u pubertetu. Ja dan danas, mene moja sestra koja sad treba da dođe, često pita, ja ne znam kako si ti uopšte živa, kako ti uopšte dišeš posle svega tako, toga kroz što sam prošla. Da. Kako ste to imali odnos sa vašim kolegama, molim dizajnerima? Bilo je dosta njih koji su bili afirmisani, pa su negde možda malo i ponizili vas kao budžikašice. Pa meni je to bilo, izvinite što vas prekidam, pa meni je to bilo dobro normalno. Znate, normalno da imate jedan
završili ste fakultet, za to ste se borili i onda se pojavio neko ko nema fakultet, ne znajući da je taj neko učio možda mnogo više od vas nego vi što ste učili na fakultetu. I generalno iz neznanja mi i pravimo osude i budemo nepravedni prema nekim ljudima. Neko nekada osjeti kajanje, neko ne osjeti nikada, znate. I meni je najviše žao tih koji nikada ne osjete kajanje. Tako da ja zaista trebalo se izboriti sa tim. Ali nekako, da li je to privilegija, ne znam. Ja bih rekla da jeste ta karakterna osobina. Da kada imate mnogo, ja kada imam mnogo prepreka, ja sam tada najsnažnija. Nekako... Mislim da je sve išlo nekako glatko i da nije bilo nikakvog osporavanja, da je od prvog dana, od prve kolekcije, da sam recimo završila akademiju, pa od prve kolekcije da je krenulo wow, ovo je fenomenalno. Znate kako vas to brzo ponese, kako vas to brzo zastrani. Mm-hmm. Pogotovo ja sam srećna što sam imala osporavanja. Jer mislim da su me ta osporavanja terala napred. E, onaj najbolniji deo je možda bio trenutak gde vas lično vređaju. I to ne znam kako da ste psihički jaki. Ne možete da budete otporni na neljudskost. Ne možete da budete otporni na zlobu. Ne možete da budete otporni na nekorektnost. I sećam se kad sam uradila te prve uniforme sa Hotel Hyatt, znači to je bilo 7 godina posle otvaranja butika. Sa revijom sam otvorila Hotel Hyatt i onda je novinarka Politike došla kod mene da napravi intervju sa mnom. Naslov, još uvek čuvam, to je bilo visoka moda za hladnu elitu. Niti je to bila visoka moda, niti je to bila neka elita, jer kako sam ja iz te situacije mogla prosto... Ja sam sve radila sama. Pre neki dan me neko pita ko vam radi organizaciju revije, ko vam radi... Pa sve radim sama. Sad imam sreću da Veljko radi muziku. Tako da sam ja od uvek sve radila sama. I iako je naravno mnogo bolje raditi u kolektivu, jer onda imate deo briga, prebacite na neke ljude. Ali ja sam stepski vuk. Uh-huh. Ja sam to nekako uvek tako navikla. I rečenica... Ja sam njoj naravno najiskrenije ispričala celu svoju biografiju kojom se zaista ponosim. I dan danas i uvek kada za novine trebam da dam slike, evo juče sam dala za Blic ženu, moj tata je bio inženjer agronomije, majka je bila domaćica, ali jedan jedini put u životu je stavila maramu oko glave. To je kada je otišla kod tate u vojsku. Ja sam bila u nekom džemperiću, 12 vrsta vune. Ja uvek s ponosom ne dajem sliku moje mame u divnoj haljini sa šeširom i sa ne znam kakvom tašnom, koju je zaista imala i nosila, nego dajem tu sliku gde moja mama je zabrađena i nosi maramu. Ja sam na svaki deo svog života, svog porekla, svoje karijere zaista ponosna. I stojim iza toga i mislim da onaj ko nije ponosan na svoje poreklo, na svoje roditelje, makar oni, makar moja majka bila čistačica na RTS-u ili nije bitno gde je ovde čistila ovu Progresovu zgradu, ja bi uvek sa ponosom rekla to je moja mama. Jer to je žena koja me je stvorila i zahvaljujući njoj ja sam to sada ovo što jesam. Tako je. Tako je, pričat ćemo negde o poreklu, ali evo, moram da vas pitam da li je istina da ste prodali stan da biste otišli na nedelju mode, da li to bilo u Parizu ili u Rimu, ako se ne varam? Ja sam prodala dva stana, ne jedan. Dva stana. Da. I zaista sad ne bi mnogo oko toga pričala, ne bi ni te ljude pominjala. To je mnogo puta su ispričane priče, ali svak živi sa svojom savešću. Ja sam, kažem, u tih prvih zaista 10 godina jako veliki novac zaradila. I pošto sam znala da ću ga onako potrošiti na gluposti, onda sam uložila u nekretnine. Ova radnja, mala,
i ovde to zaradila. I ti ljudi koji su čekali, te žene koje su čekale u redu od Vuka do ovde. Stan u Takovskoj preko puta televizije 3, koji ima 150 kvadrata, je za reviju na Španskom trgu. Odnosno, pardon, izvinjavam se, ne, za dovođenje Jasmin u Beograd 1993. godine. A stan iznad ove radnje, koju sam sticajem okolnosti jako povoljno kupila, od 200 kvadrata, je prodat zarad Nedelje visoke mode u Rimu. I zaista ni jednog ni drugog prostora mi nije žao, jer sada kada bi nekom ponudio da moju kuću navali, dam, a da mi vrati ovaj stan ovde iznad, ja nikada ne bih pristala. Da, to govori koliko zapravo ste želeli da date sve za ovaj posao. I znam da negde nije lako doći do Nedelje mode u Rimu i u Milanu. Nije uopšte. I da nije baš ni do novca, koliko novca ponudi. Pa me sad zanima to da mi malo ispričate kako uopšte ide taj proces. To ljudi uopšte kod nas, nažalost, još uvijek ne znaju. Ne znaju, da, upravo zbog toga želim. Ne znam kako je danas. Ne znam zaista kako je danas, ali tada, kad sam ja otišla, 99. godine, na Nedelju visoke mode u Rimu, tada kad sam ja otišla i mislim dugi niz godina posle toga, je jako komplikovano. Ja sam učestvovala na, fabrika je organizovala prvu internacionalnu smotru mode u Kotoru. Ja sam bila sa svojom kolekcijom, tu je bila grupa talijanskih novinara. Oni su bili oduševljeni sa tom kolekcijom i pitali me da li bi ja došla na Nedelju visoke mode u Rimu. Ja ne znam sad kako to vam kažem. Ja sad u ovom trenutku ne mogu da uporedim ništa što bi me toliko šokiralo sa ponudom, jer mi non stop stižu ponude i za Los Angeles Fashion Week, i za London Fashion Week, i za razne Fashion Weekove. Ne govorim za Nedelje visoke mode, govorim za Fashion Weekove. I onda je Mara Parmeđani, moja, kako se zove, muž me zasmejava. Fashion Week, tu smo stali. Nedelje visoke mode u Rimu. Nedelje visoke mode u Rimu, tako je. U Kotoru je bio, bili su dizajneri italijanski i bila je grupa italijanskih novinara. I kad su videli kolekciju, oni su predložili, pitali me da li bi ja želela da učestvujem na Nedelji visoke mode u Rimu. Ja sam bila u šoku. Mislim. Rekla da, ne znajući, mislila sam sad su oni mene pozvali i sad ja lepo tamo idem i sad sve je okej. Kad sam ja rekla da, ja sam onda dobila informaciju da ja moram da platim PR menadžera, da ja moram da platim manekene, da ja moram da platim pistu, da ja moram da platim sve to total 150.000 eura. Marke eure. Ne znam. Ne, sad ne znam. 99. šta su bili? Marke. 150.000 maraka. Ja sam znala da je to strašno. Ja naravno nisam imala taj novac jer sam umeđu vremenu sve potrošila na jednu modnu reviju, na drugu modnu reviju, na brand, na skupe materijale, na plate, na radnike. Jer ja 40 godina imam ovu radnju. Nikada se nije desilo za 40 godina da prvog u mesecu moji radnici ne dobiju platu i na njima ne budu plaćeni doprinosi, porezi i sve. Znači, to je negde moj princip 40 godina bio. U tom trenutku ne da nisam imala te pare, nego nisam imala ni desetinu tih para, ali sam ja rekla da. I kod mene je da. Kad je da, da. Ja sam rođena u Podujevu na Kosovu, poreklom, tata mi je i mama su mi poreklom Crnogorci, ali su se doselili na Kosovo iz Crne Gore. I tako sam vaspitavana da uvek mora da bude da. Ne, nekada može i da se razmisli, ali da, uvek mora da bude da. Počelo je, nažalost, bombardovanje. To su bile i sirene i nestanak struje. I mi smo radili, Boga mi, imali smo atelje tu na Terazijama i danju i noću. I sećam se da, ono što je jako bitno,
ja sam znala da ja pojma nemam ništa o visokoj modi. I, znate, najbolje je da uvek sami sebi, da budete strašno iskreni prema sebi. U to vreme Igor Todorović je studirao, studirao je Akademiju za visoku modu u Rimu. Sticam okolnosti sam ga znala, njega i njegovog tatu. I onda sam ja pozvala Igora i pitala koliko košta da ti mene naučiš da se ja ne obrukam tamo. Šta to ja trebam da znam, što ne znam, da mogu odavde da odem i da odnesem kolekciju koja će da predstavlja i mene i moju zemlju na način na koji to treba da bude. Naravno, potpuno bi bilo neukusno da govorimo sad o ciframa, jer one su nebitne. Bitno je da je Igor pristao. I ono što je takođe bitno, da se razbiju mnoge zablude. Ja sam celu kolekciju smislila. Kolekcija bila inspirisana sa starim srpskim zanatima i starom srpskom gradskom nošnjom. Znači, sve skice sam ja napravila. Igor je bio samo tu da mi pomogne, recimo, oko detalja. Princip izrade korseta, kakvi su završeci, šta je to što je bitno da taj komad koji sam ja napravila, apsolutno mogu da stanem iza njega, da je to komad visoke mode. I ja sam mu beskrajno zahvalna na toj saradnji. Samo, mislim, kažem da razbijemo misteriju. Ja sam autor cele kolekcije i ja sam je i smislila i realizovala, a ono što nisam znala, to sam platila da naučim. Tako da taj odlazak je bio spektakularan u smislu dolazimo do mađarske granice, tu nas, ne znam šta je, ne znam da li je bio Atakarne tamo, ni ništa. Oni nam kažu da ne možemo kolekciju, da moramo da ostavimo depozit para, pa kad dođemo u Budimpeštu, kad se ukrcamo na avion za Rim, tek onda da nam vrate te pare. Onda ja u svom ludilu, u free shopu, kupujem ogromnog medveda jednog da mi bude sreća, recimo medveda od metar i po. Dolazimo na mađarsku granicu, ljudi ne znaju šta je u medvedu, pa onda, samo što ga nisu rasporili da vide da nije sakriveno nešto u medvedu. Tako cela ekipa i ja dolazimo tamo i ta zaista fantastična kolekcija koja je bila, gde je bilo puno srmove, gde su bili svi elementi srpske stare gradske nošnje, gde je na kraju pet haljina, kada je bila malo oštećena Gračanica. Htela sam da kažem, sećate se, ali si toliko mlad da prosto zaboravim. I onda sam ja tih poslednjih četiri haljine ili pet, sad ne mogu tačno da se setim, radila tako što su haljine bile iz slojeva. I na svakoj je bila Gračanica. Ručno je slikano. Bilo, mislim da je, da ne znam ime, Cvetković, Čedomira ćerka, mislim da je ona slikala, da mi je slikala na svilu. Ako sam pogrešila, imam pravo sa 75 godina neke stvari da zaboravim. I te četiri manekinke su izašle sa, takva im je kosa bila kao da je krv u kosi. Držale su velike pravoslavne sveće. A kada vidite tu haljinu, ta tri nivoa muslina su se tako sekla kao da se ljulja Gračanica. I veo je bio, isto tako oslikana Gračanica na velu pozadi. Taj trenutak je, ja mislim, na ne jedan stan, da sve što sam imala vredi taj moment kada se završila revija, kada su one izašle sa tim upaljenim svećama i kada je negde 300-400 ljudi iz sale ustalo i pljeskalo i plakalo.
ja sam htjela da upozori, da muziku, da muzika bude Boj na Kosovu, ali su mi tamo savjetovali da to ne uradim, pa nisam. I pošto je, da, Ramona Badescu, glumica, je nosila slavski kolač. I kad je došla na kraj piste, ona je otkinula parče slavskog kolača i dala ženi koja je bila sva u suzama u publici. To prosto, znate, takvi trenuci, to su trenuci za nezaborav. I onda zaboravite na sve materijalno. Onda to doživite. Doživite da budete gost na dnevniku sa 20 reči italijanskih koje znate. Da imate naslovnu stranu La Repubblica. Messaggero koji piše Coco Chanel Balkana. I baš mi je jedna prijateljica sa Instagrama iz Italije poslala. Ja sam, ja držim to, ali sam zaboravila na to. Kaže, Messaggero je 99. godine pisao, a naslov je bio Coco Chanel Balkana, dok je Coco svoje klijentkinje oblačila kao hotelske sobarice, Verica Rakočević je otišla korak dalje i dala im je dozu glamura. Mislim, znate, ovdje možda možete da platite da nešto lepo napišu o vama, ali tamo ne možete. Ne možete nikako. Kao što niste mogli da platite ni to učešće tamo, jer ne znam, neću da pričam o tome, nije bitno. Ja samo znam da morate da prođete, i sa biografijom i sa skicama i da sa dobrim PR-om koji će da objasni to ko ste vi, šta ste. I kad oni vide crteže i kad vide ideju i kad vide uzorke materijala, vi onda možete da platite i da dođete tamo, a nikako da ne platite. Znači, debelo da platite i da dođete tamo. I samo se sećam da je Mara Parmeđani, sutradan smo čekali posle revije, postoje novine koje se zovu Milano Finanza. I znači, imate levu stranu, desnu stranu, crno-belu kolor stranu, pola strane, trećina strane. Tu je analiza kolekcije, kritika kolekcije. Samo znam da je Mara Parmeđani, kad je otvorila Milano Finanza, rekla, wow, na celoj desnoj strani je bilo kolor strani, naslov Verice Rakočević i njene čarolije. A zaključak, to je u stvari najvažnije, oni analiziraju kolekciju i judicio, ili zaključak je bio, posle kilometara i kilometara pređenih materijala na rimskim kermesima, konačno smo videli nešto novo, nešto drugačije, nešto kao bajka. I znate, onda dobijete tu satisfakciju, a onda se vratite u svoju zemlju i onda, ona je sve to platila. Ma da, njoj je dao ovaj pare, dao onaj pare, a oni misle tako pare se dele i padaju sa neba. I u svojoj nesigurnosti, a moram sada da kažem i gluposti, ja sam čak išla dotle da sam iznajmila bilborde i na bilbordima stavila sve te kritike svih svetskih novina, i nemačkih, italijanskih, i francuskih, i što naravno danas ne bi uradila nikada, ne bi uradila ni pre 10 godina, ali pre 30 godina sam to uradila. I nekako zameram sebi. Ja sebi uvijek zameram to što kad krenem da se pravdam. Jer čovjek kad krene da se pravda, onda verovatno ne veruje u to šta je uradio. I ja dosta dugo nisam bila svesna da sam ja dosta stvari u životu uradila. I tako kad najviše me otrezne moja deca i Veljko, kad krenem da tako kukumavčem kao Kalimero, onda oni kažu, ti uopšte nisi svesna šta si uradila sama, ali zaista sama u ovih 40 godina. Znači, ako me nisu vukli nazad, niko me nije vukao napred. Ali budem ja povučena korak nazad, ali korak i po napravim napred. Tako da ta sećanja vrede mnogo više od svih automobila, stanova i bilo kakvih drugih materijalnih gluposti. Zbog toga sam hteo da ispričate sve ovo i hvala vam zbog toga. Malo pre ste pomenuli negde Gračanicu i Kosovo. Znam da ste odrasli na Kosovu.
2019. godine? Nisam odrasla. Ja sam se rodila, sam sa 5 godina otišla sa Kosova. Aha. A rođeni ste tamo? Rođena sam u Podujevu, da. Tamo su mi bili baba i deda od mamini roditelji. Oni su baš bili u Podujevu, a tatine su bili u jednom selu iznad Podujeva, koje se zove Zakut. Krpime je kao, pa Zakut je zaseok neki bio. Ja sam tu kod bake odlazila sve do svoje 5. godine. Posle 5. godine moj tata je bio inženjer agronomije i on je bio direktor poljoprivrednih dobara, tako da smo se selili posle Podujeva, smo otišli u Brzu Palanku, pa onda posle jedno mesto koje se zove Debrc, to je kod Šapca, pa posle jedno naselje koje se zove Soko Sala, što je kod aerodroma Beograd, pa sam ja išla, završila osnovnu školu u Dobanovcima i upisala 9. beogradsku gimnaziju. Znači, dugo godine ste već. Ja sam mislila da ste malo duže bili na Kosovu. Ste 2019. godine otišli na Kosovo posle jako dugo godine. Ste to onako emotivno doživjeli? Jako emotivno. Jako sam emotivno doživjela i dan danas kad čujem bilo kakvu pesmu koja je, to je genetika, nema, koja je vezana. Ja sam jako, jako emotivno vezana za taj prostor. U jednoj od poseta na Kosovu Metohiji sam imala zaista veliku privilegiju da upoznam Mati Makariju pokojnu, igumaniju manastira Sokolica. I imala opet privilegiju da takva jedna žena, takav jedan heroj žena, dođe u Beograd na moju modnu reviju koja je posvećena Che Guevari. Mnogo me emocija vezuje za Kosovo, iako sam sa 5 godina otišla. Zaista imam jednu neverovatnu emociju vezanu za to, za taj prostor. I bila sam, dok sam bila mlađa, jako borbeno raspoložena. Sad sam jako tužna, jer shvatam da u stvari nije ništa do nas. Da prosto smo mi nemoćni u celoj toj situaciji i možemo samo da prebacujemo krivicu jedni na druge. Prosto situacija nije mogla da se reši drugačije nego kako se rešila. Jedino što ja zaista nikada ni u duši, ni u glavi ne mogu da sebi kažem da Kosovo nije Srbija i da nekada neće biti Srbija, jer prosto to ne mogu da prihvatim. Znam koji su izazovi, znam koje su teškoće, znam, što bi rekla moja pokojna baba, da se šut sa rogatim ne bije. Jedino što bi nekako mi vratilo spokoj je da taj narod ne doživljava svakodnevno strahote koje doživljava i dalje, kao što vidite na očigled Evropske zajednice i celog sveta, da se dešavaju stvari koje se dešavaju i kako bilo na koji način postoji neko rešenje gde ti ljudi mogu da budu svoji na svome. Mislim da bi to bilo najbolje rešenje za sve. U svakom slučaju nikada nisam bila ni za jednu ratnu opciju.